bivša reality učesnica Aleksandra Subotić odnosom sa starijim muškarcem posle zadruge mnoge je zaintrigirala. Ona nikada nije želela detaljno da priča o starijem peci zbog toga što nije deo javnog sveta, ali je ovaj put otkrila jednu tajnu. Mnoge je zanimalo koliko je peca stariji od Aleksandre, a sada je iznala istinu. Naime, Aleksandra ima 25 godina, dok peca ima 49, dakle 1973. je godište, prema njenim rečima. A kada već pričamo o godinama, moram da vam otkrijem jednu zanimljivu stavku. Razlika u godinama između Jovana i mene ista je kao između mene i Petra, a to je 24 godine, napisala je Aleksandra Subotić na svom Instagramu. Inače, jednom prilikom priznala je kako se upoznala sa partnerom. Upoznala sam ga krajem februara, početkom marta meseca na njegovoj vikendici. Došla sam sa ćerkicom kod njega na večeru, ali pre toga smo se čuli i dopisivali jedan duži period. Posle toga smo nastavili da se viđamo, ja sam dolazila sa drugaricama u Novi Sad i počeli je jedno zaista lepo druženje, a nakon toga sam sebi dopustila da se opustim i zaljubim. Sve je krenulo onako neozbiljno, s obe strane, ali onda je ljubav uzela maha i eto dokle smo sada stigli, napisala je Aleksandra i rešila misteriju mnogima.